video Falling Out, nova igra na Steamu, neverovatna. A imamo zviždanje, znači ja i ona igramo zajedno i mi pozviždimo i ona dođe. Aha, jesi vidjela ti ovo? Čekaj, zvizduli smo, jel dolazi ova mačkica? Mačkice, da stiže, stiže. Kako sad da se, aha, možda je ponesemo, čekaj. Aha, opa, možda je, o, još da se možemo i na space skačemo, znači možda je ponesemo. Kad ona ne može i, jel možda je bacimo, op, bacili smo je. I sad se popremo i znači ona ide s nama, a kakva igra, ovo još nisam vidio. Aha, zvizdem, ona dođe, dođi mala, odi mala ovamo, dođi, dođi, kad bi to moglo tako u stvarnom životu, ti zvizneš, ona dođe. A, čekaj, kako se poprem sad ja? Aha, evo je. Dobro, poneli smo je, okej. Kako sad da je nosimo? Kako da je ispopremo, će moći da se popre? Aha, možda je bacimo. Aha, ček, ček, ček. Ček, ček, ček. Op, malo se zalepila gore, staj, staj. Aha, ček, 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 ček. Možda bacimo konopče. I ona vidi kako se, ala, ova igra je fenomenalna. Znači, ovo je realno brutalna igra za dvoje, ali pošto ja, nju to bacimo. Šta radimo ovdje, ništa. Ja samo skakućim, nju smo bacili, okej, neka te mačko. Čekaj, šta sad, opet? Aha, čekaj. Jo, čekaj. O, bože! Jo, pa ovo je vjerovatno šta se može. A može i ona meni da baci konopče, a? A mogu da se promenim, sad igram nju. A, pa to je fenomenalno. Šta kaže, ne mogu da ostavim Gligorije. Ajde, Gligorije. Ajde, evo ga i Gligorije, ovaj debeli mali. Kakva igra, kakva fenomenalna radost od igre. Pa, posto fenomenalno. A ona baca kamenje. Ajde, Gligorije. Ajde. Pa, Gligorije neće se popreći. A čekaj, na koje se beše? Menja S. Ajde, Gligorije, majku mu. S. Dobro. Čekaj. Ne, Gligorije! Čekaj, kako je pucalo onaj kamen. Stani. Jao, Gligorije, bre, idiote. Čekaj, kako puca kamen? C. Nije. Nije C. O, zviždi. Bacio sam neki kamen, ubite me, znači. Gligorije, a može skočiti njega? Može. Ne može! Gligorije, ispalo mu sve. A, bre, Gligorije, čekaj. Ako držite F, G, oni igraju. Čekaj, ona ga uhvati za uvo i onda pobegli smo, dobro. Znači, ona ga drži za uvo i oni beže zajedno. A mogu da ga bacim i dole. Kako sad, ako ga bacim na Škorpiju, hoće Škorpija da strada ili... Opa, ovaj je upao tu, dobro. Kako sad, šta radimo sa Škorpiju? Škorpio. A, a, jao! Aha, a Škorpija možda bi juri, ajde Škorpio. Čekaj, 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 Đorđo, Đorđo, ne, ubi me Škorpija, uzmi Đorđa, ne, jao, kako ga bacimo, aha, bacio sam i ništa nije desilo, dobro, a ona je pala iz, ne znam sad, ništa nije bilo, Đorđo, Đorđo, odi vamo Đorđo, ajde, ajde Đorđo, čekaj, ovdje moram da uzim Đorđo, ne tamo Đorđo, Đorđo, jao bre, ova igra je previše komplikovana za mene, znači ja ne znam sa sobom šta da radim, a ne sa dva lika, tako da ništa neće padne tu dole. Dobro, prošla je. O, ne, napao nas ovaj. Đorđe, u pomoć! Ona će da umre, gotova je. Jao! Dobro je, ubio je Đorđe, bravo. Možemo pogledamo duplo V i inventory. Putin inventory. Šta da putujem in inventory? Ništa. Đorđe, ajde. Dobro, konopče. Đorđe, konopče, ajde. Mala, penji se. Penji se mala, vidi. Ovo je predobra igra, realno, ali kad bi imali dvoje ljudi, to je bilo fenomenalno, znači ja nemam dvoje, nažalost imam samo sebe, tako da ništa ponećemo je. Drop from inventory, šta? Aha, ček, ček. Pa ne tamo, čekaj, ajde ti stoj. A Đorđo ide vamo napred. Some creatures must be holding key to this door. Nisam skonto šta, šta, a? Đorđo, gazi ga, bravo Đorđo. Aha, ključ, evo ga, op. Šta kaže? Ne mogu da je ostavim nazad, a kako ja sad? Šta da uradim? Čekaj, imam ideju, ona će stati tu. Pa što se pomeraš? Čekaj, nešto mogu da ostavim. Čekaj, čekaj, imam ideju, ona stoji tu. Čekaj, čekaj, Đorđo. Đorđo, kako ga gurne ovo? Čekaj, nešto moram da ostavim. Gdje je inventory, jel tako? Ona možda ostavi kamen, a? Evo ga, kamen, ostavi kamen. Ostavi kamen, a gdje je kamen? Đorđo, oko tebe je kamen, Đorđo. Đorđo, a kod koga je kamen? Jel se ja uzu kamen?
Nisam uzal kamen, gde je kamen? Ajmo ga gore kamen, čekaj, C, kamen, dobro. Put in inventory, V, dobro. Aha, imamo kamen u inventory, dobro, ajde Đorđe, sad, i sad, X, X, V, X, I, Đo, V. Čekaj, če se to vam keep drop, evo ga drop. E, ajde Đorđo, evo ga. Zvizni, ajde mala, o majko milo, meni treba 7 godina tu, o mala, ajmo, pa ajde, ajde, dobro je, uf, evo ga, prošli smo još jedan nivo, ovo je mnogo komplikovanije nego što izgleda, šta kaže, ne mogu da verujem svojim očima, mušterija mi je stigla posle 200 miliona godina, ovo je Imhotep, stari trgovac, kaže, srećom, napokon sam dočekao da vidim neke teke ljude, i evo, stigli su Đorđi, kako se ova zove, on je Đorđo, legenda, a kako se sad ona zove, nemam pojma. Možda kupimo svašta nešto, možda kupimo, recimo se nahilujemo. Može ta to da kupimo. Možda uzmemo power up, što vam nemo kako se to menja, z. Equipment, power up i... op, evo, kupili smo ga. Opa! Dobro, možda kupimo i ovaj, možda ne znači što znači on. Dobro, možda kupimo neko oružje, za oružje nemamo, power up, health, equipment. Može health da kupimo, a? Op! Ti mi dao popust ovi matori, nemaš para, ma beži bre matori, ajde ćao. Dobro, svašta sam kupio, odlično, nemam više helta, sljedeći put kad me neko zgazi, gotov sam. Neću više, ej, završio sam, hvala. Idemo Đorđo. Đorđo, uhvati Đorđa. Ne, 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 čekaj, kako se hvata Đorđe? S, Đorđo, ajde dole. Dobro, uhvati ovog Đorđa. X nije Z, nije C, e, uhvatila je Đorđa, bravo. A šta ček, sad kud sad idemo? Aha, na ovaj drugi ulaz, ajde. Hvala puno, hvala, čao, čao. Ćao, zbogom, zbogom, odemo što mu ja i Đorđo. Sad ko, ček, šta je ovo? Aha, bum, aaa, sad ga razvalio, dobili smo dinamite. Dinamite smo dobili. C i destroy bomb. A ovo sad možda destroyamo, čekaj, dakle. X, ne, V, X. Ne, ne, loše, postavljeno, fuck. Aha, možda tamo stavimo, dobro. Dobro, čekaj, X, V, X, dobro je, evo ga, sad će pukne, X, bravo Đorđo, ajmo, stvari Đorđo ne trebaš ni, da može da se penje, može on se penje, realno s njom ćemo preći sve, kugla, jao, dobro, ovo se malo razbilo, više ga, dobro, dobro, znači, ovo, ne, kako da prođemo, a možda uzmemo strelu pa da neko gađemo, dobro. Zašto mi otključava neko vrijeme, šta je ovo? Šta se dešava? Hop, jesmo ovdje, razbili nismo. V, zaper. A šta je zaper? Floor! Šta? Šta se zbilo, šta se dogodilo? Dobio sam nešto ovdje. Šta se desilo, nemam pojma. Aaaa, možda ubedu još škorpija! Dobro, ne bi iđu odljel. Dobro. Možda prođe ona, može. Treba... Treba da urodim, nemam pojma. Swap item. Koristila je ovo i sad kao neumoljive. Nemo možda se izrašava. Ček, ček. Možda treba dvoje njih da bude. Đorđo, gde si? Čekaj, evo ga Đorđo. Ajmo. Ajmo Đorđo. Dobro, Đorđo, ovo sve smo uradili. Đorđo, ne moraš ti ništa. Samo piči. Samo kad stane na ovo stranje, ubaći ga strela. Neće, dobro je. Dobar, Đorđo, tamo smo ostavili. A strela je ovdje dole. Dobro. Đorđo, umrije mi Đorđo. V za... zaper. U zaper. Šta je zaper? V, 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 v. Ništa. Ništa zaper. Okej, dobro ne veze. Bežmo, Đorđo. Šta je ovo? Opa, malo ćemo se nahilovati, a? E? O! Ukrali smo ovo. Bežmo. Kud bežimo sam? Šta radimo? Prosto ne svira. Stone tablet, keep. Tako uzeli smo je. Đorđe, ponesi svoju žensku, ajmo, bežmo. Možda pliva Đorđe. Može, o, plivamo. Plivamo, plivamo. Kupamo se i plivamo i pobegli smo odavde. Bravo, Đorđe. Bravo, kakva legenda ovaj Đorđe. Opet je trgovac. Aha, dali smo mu ovo i sad će onda nam da neki misteriozni item, bumerang. I sad Đorđe može 100% baca bumerang. Bravo, Đorđe. Bravo, Đorđe. O, kako igra ovaj Đorđe, nevratan. Dobili smo neki item, a čini da imamo shop, a ne ženu moju, no šta mo ženo. Dakle, shop, ovo nam ne treba, a ovo nam ne treba, ovo banana. Ajde, kupit ćemo banana, neka banani. Okej, dobro, idemo Đorđo. Dobro,
E, idemo dalje, sljedeći level. Aha, završili smo ovo prvo i sad možemo levo, možemo desno. Pitanje je kuda hoćemo. Evo ga, idemo tu. Dakle, kakva je igra legendarna? Znači, ovo morate probati, morate imati još saigrača. Neko ko ne biti ko ja, sami, večito sami, ceo život sami. Ne budite sami, budite s nekim. A, jao, kako su me nasankali, sleteo sam ovdje i... Jao, ujede me. Ajmo, Đorđo, možeš ti to. Dobro, možda uzmemo strelu. Može, možda je bacimo. A, ovo je napad gore, jao bre. Ovo me vara, ovo je prevara. Ovo je prevara. Đorđo, kud sad? Đorđo, kud idemo? Đorđo, aj, dobro. Dobro, tuda malo, okej. Kako ovog sad vama? Nikako. Ovo uzmimo, bacimo, bum. Šta je ovo nešto? Govno? A, jao, Đorđo. Šta je ovo? Kamen, dobro. Uzmi ga, Đorđo. Bacili smo kamen, ništa nije desilo. Dva puta ga pogodio, ništa. No, najdje ćemo ovaj kamen ponovo. Banana. Aj, jao, umrije Đorđo. Đorđo, nemoj da umreš. Jao, bre, ode Đorđo. Nikada ga nije bilo. To je to. To je to. Ako želite još više ove igre, još više da se zabavljate, zanimate, uživate u ovoj nevjerovatno ekstra i prelepoj igri, imate je na Steamu. Link će vam biti ispod. Falling Out, igra koju ne smete propustiti, tek izašla, tek stigla, 5. oktobar je tu. Samo pozitivni review-vi, nema niko negativnu jednu kritiku za ovu igru. Samo pozitiva. Idite odmah, klikite na link i skinite. Ajde, čao.